li si se do sad skrivala? Sam negdje si ušivala. Kako došla, dobro došla mi, jer jedno sa drugom nismo stvoreni. Da odavno nikog ne ljubim, iskreno sam sve da izgubim.
Došli smo do vašeg sugrađanina Jasenka koji svira bas gitaru, dajte mi jedan aplauz. Požurit ćemo. Ja sam Snežo, ja njima poznajem. Prisutnosti tvoje, a tijelo lakvi vodom.
S njim. Prekinut ćemo program radi, eto, ne znam, pauza neka, okej. Okay. A, okej, okay, okej. Okay. Okej, okay, okej. Okay. Jesmo zato stali? Jesmo, ajde. Ajde sad iz početka.